Ovo je novo izdanje emisije Automoto Show, a vi nas hvatajte u hodu. Dakle, šta je to Mile radio? E, čekaj, non stop nešto radio. E, da li se snaš ili nije, verujem da ne znaš. Bezbednost u saobraćaju. Tako je. Pomeri se. Pomerit ćemo se. Moje ćoše je bilo jako zanimljivo. Žensko ćoše, jedva čekam da vidite šta smo to sve spremili. Zatim, velika avantura ovog puta, destinacija je Zasavica. Tako je i premijera, Stefane, znaš li čega? Znam. Čega? Ne znaš. Mercedes E-klasa plug-in, da znam. Znaš, bravo. Da počnemo. Ja se slažem. Ajde. Mi smo spremni za još jednu avanturu i odlučili smo da danas idemo u specijalni rezervat prirode Zasavica. Anja je, kao što vidite, opet obučena adekvatno. Tako je. Anja? Ti misliš da je to u redu? Ali zašto ne? Iskoristim lepo vreme još malo. I da iskoristimo priliku da našeg gosta, mladog Sarajliju Kenana, koji do sada nije imao prilike da se upozna sa lepotama naše zemlje, provedemo i pokažemo mu šta sve imamo da ponudimo. Idem. Jer ovim automobilima možemo svuda. Ajmo. Osamdeset kilometara ili nešto više od sat vremena vožnje ima da pređe ova tročlana posada. Da ne dužimo, pređimo na njihov razgovor. Znaš po čemu je Zasavica sve poznata? Znam. Ajde. Po magarcima, po dabrovima. Dobro. Ne znam po čemu još. Mangulice. Mangulice. Podolska goveda. Dobro. Znaš što su podolska goveda? To su ona goveda sa velikim rogovima. A neće da napadaju? Pa neće da napadaju. Mada, Anja, kako si se obukla, ne znam šta da ti kažem. Ti stalno meni govoriš kako sam se ja obukla. Pa baš si onako za bika. Anja, hoće da porazgovaramo o tvom stylingu? Da. Dobro. Baš. Kada smo išli da vozimo kvadove, ti si se pojavila u lepršavoj roze haljinici. Jel' tako? Da. Dobro. Danas idemo u specijalni rezervat prirode, da se družimo sa magarcima, govedima i dabrovima. Dobro. Ti si se odlučila za crne čizme i malu crnu haljinicu. Ali dobro, pa neću da se valjam u blatu. Ali možda imaju neku opremu. Ali ona roda. Anja, znači ne idemo na gradilište ili u nuklearnu elektranu. Idemo u specijalni rezervat prirode. Nije, pa kad odeš na neko takvo mesto, možda ti kažu, izvinite, želite li opremu? Da li si ikad doživjela to do sad? Da odeš tako negdje, neko kaže, izvinite, želite li opremu? Joj. Šta, ribarske čizme? Ne, ali zašto ono kad odeš na bazen u hotel pa ti kažu, izvinite, želite li peškir? Pa dobro, peškir. Dobro, šta ovdje da ponude šatorsko krilo? Iskreno da vam kažem, sad da se uopšte ne šalim, ja se jako bojim žene, petlova, čura. Ja iskreno ti kažem, ja ne volim pretjerano da provodim vreme sa živinom. Iskreno vam kažem, ne znam zašto. Zato što i mene malo plašim, zato što me podsjećaju na neke male zle dinosauruse koji hoće da te kljuju. I onako kada krene zlo. Da, i radi ovo. Kako radi ja? Pokažem paru. Da. A što bi mnogo strašno? Kad ćurka uradi ona. Kad se strese, kad si jao. Ne bi se najezila. A znaš li ti... Koja je životinja najbolja za zaštitu od zmija? Govorimo na našem području. Kokoška. Guska. Guska? I to par, gusak i guska. Guska pucne zmiju u glavu i ubije na licu. Ma nemoj da pričaš, znači guska je onda opasna. Ali ti kad kljucnula guska? Ne, nikad ali, nije kljucnula. Ali znamo su guske opasne. Nisam znala da hoće da napadnu. Ti kažem nešto i za guske i za kokoške. One mi da budu toliko opasne, da je to neverovatno. Ljudi ne mogu da pretpostave šta sve guske i kokoška. Sad ti to meni namerno pričaš da bi me... Ne, ja ti to najzbiljnije kažem. Ja imam jednog prijatelja, imao je neku situaciju sa jednom guskom, uzela mu dva stana i oba deteta. Anja, daj mi onaj papirić da sam ti dao malo pre ovoj rampe. A malo pre kad smo prošli, malo napoj.
kod tu lampu, dao sam ti papirić, rekao sam ti čujem, jel? Pa ne znam gde se stavio. Anja, pa gde si mogla, ne razumem. Pa nije mi u torbi. Keren, ali imaš nešto za glavu? Ima, maj. Imam ja za glavu. Da, ali nemaš glavu. Pa to je, eto ga! Pa šta si mislila to, da baciš laku? Kaže da smo jedva pronašli. Na glas. Dobar dan. Još malo vožnje kroz Vojvođansku ravnicu i ekipa stiže u Zasavicu, jedinstven dragulj prirode. Na svakoj premijeri se dogodi aplauz, ali su neke premijere vredne i pravih ovacija, kao što je ova. Spremite se za novi Mercedes E-klase plug-in. Kompanija Star Import, generalni distributer za Mercedes-Benz i smart vozila, organizovala je obuku za medije za potpuno novi model E-klasu plug-in hybrid. Iskusni treneri iz Mercedes-Benz trening centra predstavili su prisutnima sve novine u elektrifikaciji portfolija brenda Mercedes-Benz, kao i konkretne napredne tehnologije koje se prvi put primenjuju upravo na E-klasi plug-in hybrid. Prisutni su imali priliku da se podsete istorije uvođenja električnih motora u brendu Mercedes-Benz od daleke 1882. godine, ali i da se upoznaju sa svim novitetima novog brenda EQ sa posebnim osvrtom na plug-in hibrid vozila. Kompanija Daimler AG najavila je dramatično proširenje plug-in hibrid game vozila pod brendom EQ Power do kraja 2019. godine. Najavljeno je da će ih biti 10, a do kraja 2020. godine čak 20. E300D omogućuje da SUS motor i elektromotor rade zajedno i da iskombinuju svoje najbolje karakteristike kako bi se postigle izuzetan komfor i u isto vreme izuzetni sportski duh samog vozila. Trenutno vozimo u hibridnom režimu i upravo smo doživjeli blagi boost koji je obezbedio zajednički rad motora i elektromotora. Takođe, pored hibridnog režima postoji i takozvani električni mod koji možemo promeniti jednostavnim pritiskom na taster. I tada ovde dobijamo signal da smo izabrali električni mod rada u kome je fokus postavljen praktično na rad samo elektromotora koji isporučuje tada do 90 kW, odnosno 440 Nm. Plug-in gama Mercedes-Benz vozila sada može da se pohvali ne samo limuzinama i karavanima E-klase i C-klase, već i kompaktnim vozilima kao što su A-klasa i B-klasa i popularnim SUV modelima kao što je GLE i GLC. Bitna novost za tržište Srbije jeste početak prodaje plug-in hibrid modela od ove godine. Upravo je E-klasa 300DE, čija cena startuje od 47.500 evra, primer napredne tehnologije brenda Mercedes-Benz, koji se postavio kao jedini proizvođač na tržištu koji nudi dizel motor u kombinaciji sa plug-in tehnologijom. Plug-in hibrid modeli predstavljaju važan korak u razvoju tehnologije do vožnje bez izduvnih gasova, dok sa druge strane ovim vozilima ne manjka praktičnosti i efikasnosti. Drugim rečima, plug-in hibridi nude najbolje iz oba sveta. Gde si, Mile? Zaglavila sam se. Treba mi bonsek. Dobro, Mile, znam da imaš posla, uvek imaš neka posla. Gde si? Šaljem ekipu, baš me zanima šta radiš. Evo sad ćemo da te uključimo, mnogo me zanima. Dobar! Opa! Hvala, momci, divni ste. Šta bi ja bez vas? A ste vi ovo sredili? Prijatelju, ovo je Nikom. Jeste, Nikom auto servis. Ali ja ne bi nikom da ostanem dužan, razumeš? Mnogo mi ovaj servis bre čisti, uredan. Ve, ovo je moj kršić. Se me oderete, odremaj, molim te, a? Nećemo, mi imamo povoljne cene za starija vozila, kao i za nova. Mi imamo akcijske cene originalnih rezervnih delova,
nižu cenu radnog sata za vozila van garancije, tako da možete povoljno da popravite auto sa rezervnim delovima koji su original. Čak i ovakav auto kao što je moj, ovaj Kršić? Tako je, taj auto nije Krš, to je dobar auto, ali može da se popravi i po povoljne cene. Znaš šta, njemu sve treba. A mi možemo da pregledamo pa da vidimo tačno šta treba. Aha, znači to možemo bukvalno detaljno što tako je, detaljno naši majstori pregledaju, priključeno originalnu Fiatovu dijagnostiku, utvrde tačno šta treba, tačno vam kažemo u dinar koliko će koštati i onda znate koliko košta popravka. Mislim, ima taj deo dozdo jedan, a i lupa mi malo u motoru, ulje nisam proveravao skoro da budem iskren, stavio sam pozadi mrežu, tako što vozim samo u tom pozadi delu, ako zakočim da se zakuca u mrežu i to računam kao zgoditak jer ono bukvalno ušlo u mrežu. Ali to je njen auto i ona mi ga je dala i sad nije mi prijavila sve mane i falinke koje ima, a ima. To ćemo mi, da. Ljudi mogu da urade to detaljno. Može. Znači sve, bukvalno samo što ga ne perete još. Tako, i operemo auto kad završimo. Znači vi dok popijete ovde kod nas kafu, naravno, i besplatno. I kafu dobijem mute. Besplatno i piće možete kod nas da dobijete i tašno možete da dobijete na piće, nikakav problem nije. Za to vreme majstori sve pregledaju do detalja. Ne morate vi da znate šta je problem na auto zato što majstori znaju. Oni su profesori. Nove mašine, kako vidim. Sve novo, a, nove sve su dizalice, nove mašine za zamenu guma. Znači, klima stanice za novi, za stari gas, imamo reglažu trapa, kad završimo popravku trapa, da ne vuče u stranu, da ne jede gume, da ne trese kad vozite taštu pozadi, da se ne štruca, pa i to ćemo da rešimo. Znači sve može da se reši. Ili, a taštu ne možda mi zamenite, to ne radite? To ne radite. Znači niste baš ono sve. Pa mi što se tiče... Radite dosta, ali ne baš sve. Što se tiče automobila, Fiata, sve. Ali za taštu baš ne može. Evo vidimo ovi tačno li sve mašine, delovi. Tako je, znači... I može se napravi od ove babe, devojka, mislim od ovog... Može da se napravi od punta ove devojka, od tašte. Aha, koliko je čisto ovde, da sam znao, a i prostrano je, da sam se ženio ovde, bre, Bog da me vidi, a? Pa, da ste bili na otvaranju, videli biste bili onako lepo otvaranje, skoro jeste bilo gala, tako da mi održavamo čisto zato što vodimo računa o vozilima, tako vodimo računa i o servisu. Ili ovo nikom da ne pričam, da ne bi sad i drugi došli. Svima treba da kažete, tako je slobodno. Znači, njih da budu isto povoljno. Isto povoljno. Znači, kako god da dođe, biće povoljno. Sve može da se uradi, svima imamo kapaciteta dovoljno, tako da svima popravimo vozila. Nikom ne bi verovao u ovo što sam im sad rekao, ali tebi verujem, prijatelju. Na šta? Ulepšo si mi dan. Ovi momci odošli, ali ovo sad vaši će moći da ga uguraju tu pa da ga... Nema potrebno da guramo i slobodno ja može da popije na kafu, mi ćemo sve da završimo i dobiti na... Ja. Mislim, mufta ono kao idemo, idemo svi zajedno, može. Gore u stepenice. Gore u stepenice, jesu. E, šta kaže ceduljka? Jer je stvarno bio upravo ovaj gospodin što... Čekaj, za ove pare, sve ovo što ste i promenili i popravili... Ljudi, ja sam mislio da je on za reciklažu, a vi ste mu, boga mi, sad novi otac i majka. Na šta? Nikom ne verujem, zato sam došao lično da se uverim i uverio sam se, ljudi, samo kod vas. Tašta, stići me na posle ako se tu normalno šeta po ovoj, nema ništa da, ona je, okej, žena, samo jeste sam ja krenuo, pa nek ona polako za mnom krene. Eto, hvala ti puno. Doviđenja, prijatno. Gledamo se mi od sad pa nadalje i u buduće. Oh, oh, oh. Dobar dan. Dobar dan. E, stigli smo. Vidi, Anja, vidi. Panel za fotkanje. Vi taman se svinja namestila ako hoćeš. A ima i konja. Ima i konja. I šta još ima? Magarac. Ovčica. I podolsko govedo. Ja ću kod ovčice. Jao, vidiš li ovo lepo. Pa vidi ovamo. Fenomenalno. Rezervat Zasavica prostire se na površini od preko 3.500 hektara i stanište je brojnih životinja i biljaka. Ovde se može reći da se živi sasvim prirodno, jer je sve rađeno u skladu sa tim da se ne naruši sklad koji je bio skrivan vekovima unazad. Ovo bogatstvo otkrio je i preuredio sada upravnik rezervata, Slobodan Simić, koji je našu ekipu provozao svojim vranglerom po zasavičkim pašnjacima. Thank you.
kada je ovo čudo prelepo od prirode nastalo i koliko je staro? Ovo čudo je nastalo pre par miliona godina. Ja sam 1995. godine ovde se slučajno, ja sam iz Sremske Mitrovice inače, a ovde sam došao i u ovom selu Zasavica, koje je dva sela, Donja i Gornja, najeo se masnog pečenja kod strica moje druge bivše žene i tad sam tog dana otkrio sebi, Mitrovici, Srbiji i svetu novu reku u Srbiji. To je reka Zasavica, staro korito Drine i staro korito Save, koje je ovde ušuškano u Mačvi, se pruža u dužini od 33 km od Save u Mačvanskoj Mitrovici do Drine u selu Crna Bara, čuvena. I za ispašu jednog našeg projekta, mi smo najveći čuvari genetičkih resursa starih rasa Srbije. Pre svega svinja mangulica, pa onda podolsko govedo, pa balkanski magarac, pa brdski konj. To su životinje koje mi u velikom broju ovdje čuvamo, zahvaljujući upravo ovom pašnjaku na kome imaju oni hranidbenu osnovu, dakle mogu tu da pasu tokom skoro cele godine, zimi manje i onda ih prehranjujemo, tako da mi uspešno to radimo. A sve te životinje su i služe i za ponudu našu ugostiteljsku u našim restoranima, jer se tu jede samo organska hrana od ovih životinja, od mangulice, paprikači, suhomesnati proizvodi. A ovo su magarci, to je balkanski magarac. Mi imamo oko 250 komada sad muznih magarica i druga smo po veličini farma muznih magarica u svijetu. Pa pomijeli ste i 150 konja. 150 konja imamo trenutno, koji nikad nisu vatani kao potpuno divlji. Iako su oni dosta pitomi, mi ih mazimo i niko ne sme na njih ni da viče, a kamor da udari, kako smo to napravili. I oni se potpuno slobodno razmnožavaju. Jedan pastuv ima 12 do 14 kobila, to je njegova porodica, on to pomno pazi od onog drugog pastuva. I mi to raspoređujemo, tako da imamo jedno od najvećih stada tog stare rase, to je bosanski brdski konj u stvari, koji je jedini preživeo rusku zimu. To je nevjerovatno biće koje sa malo hrane može nevjerovatno da izdrži razne iskušenja. Iz kola u čamac, Anja i Stefano probali su se i u veslanju i pevanju, ali ne zadugo. Titanik, Stepo? Da. Samo što oni nisu imali žabe. Kako? Pa žabe nisu imali. Gde su žabe? Pa šta, nisu imali ni jedne? Ne, ali pa, stvarno se bojim. Pa svuda oko nas su. Nemoj, Stefane, nemoj se! Molim šta ti? Čekaj, stani, nemoj da ustaješ, molim te, nemoj da ustaješ. Sad. Ajmo napolje. Samo polako. Mogu ovo bude da istrčem napolje. Nemoj, molim te, da trčiš nigde, nemoj da ustaješ sad. Evo je jedna. Mala. Malu, nemoj, molim te to da... Mala žaba. Stefa, majke, srce mi lupa ovako. Znaš pesmu o maloj žabi? Ne znam, hoću da idem. Sedi žaba sama na listu lakva. Pa nemoj da ustaješ, bre, sve će se spasimo. Joj, meni samo treba beneficirani radni staž. Ajde. Žena koja može da izađe na crtu svakom profesionalnom vozaču koliko dobro vozi. Žena koja se parkira za 2 sekunde, ali zaista za 2 sekunde. Koja je to žena? Vidjet ćete u sljedećem prilogu. Sofka! Anja! Pa dođi da te poljubim! Ok, ne diram te, bezbednost u saobraćaju na prvom mestu. Ok, vezane, dobro. Ja moram da kažem ali i lude. Da mnogo volim kako ti voziš i da si me vozila par puta svojim autom. Ja se nadam da nikada Dušana Kličanina ne nećeš pitati kako ja vozim. Ja se nadam da Dušana Kličanina nikada mene neće voziti. Alo, dobar dan. Dobar dan. Dušana Kličanina, kako ste? Evo na ovom uživo ste u emisiji na speakerfonu, emisiji Automoto Show. Stvarno, uživo sam u Automoto Show emisiji. Jedno pitanje, da li vi znate da vozite? Da. Da li imate položeno? Da. U redu, to nam ne treba. Od svoje 18. godine, ako ćete da vam kažem koliko puta sam vozio od kad sam položio? Da. 3. Tačan odgovor, ko je rekao 3? Rajović, hvala Rajović, lepo! Rajović, 2 poena! Vidi kako vozi kao fanđa. Stvarno si fanđa. Ne date mi da vam pokažem kako fanđa vozi.
Moramo svakako da vozimo. Ma da je auto dobar, malo pre sam malo probala, pa ovaj se pokazao lepo. Inače, genijalno je što ona vodi emisiju u kolima i tako dalje, ja nema pojma da vozim. Ne, ali ja ne vozim, ja zato zovem fanđe. Da, da, a ti si uvozač. Ja sam gospođa. Pametno. Gde me vodiš, znaš li? Ne. Ne? Ne. Ovo je fenomenalno. Da, ja volim iznenađenja. Da, ali ti verujem, ne znam što. Ne, ne treba da mi veruješ, ne, to je najveća glupost. Ne, ajde. Ajde, daj neku ideju, nešto da radimo. Ovako, pošto ajde. Ja Anju obožavam, ali trenutno mislim da nam treba osveženje. Osveženje ćemo naći na nekoj autobuskoj stanici. Da. Gde ćemo pokupiti jednog našeg sugrađaja i voziti jednu ili dve stanice u zavisnosti gde ide. Pa bravo, care. Pa, evo ruka, hvala. Bravo, okej. Okay. Hoćete sa nama da se provozate dve stanice? Ajde, dvoje, brzo! Ali dvoje! Dvoje! Ovo je emisija Automoto Show na prvoj televiziji. Što zvučiš kao da ćeš da ih biješ. Tako je! I sada morate... Znaš, šalimo se, ne, došli smo na ideju da provozamo dvoje ljudi dve stanice koji žure. I eto, baš mislim da je ovo cool ideja. Molim. 22. oktobar, škola? Nije, na stanici 22. oktobar. Koja škola tu? Nije ni jedna škola, tu nego se nalazi s drugom. Tehnička Novi Beograd. A ti kasniš da se neđeš s drugom, ali ona kasni u školu. Pa znate šta, rekli ste da idete u školu, a ona je krenula u drugom pravcu. A ti u školu da... Znači, gledaj. Kaže, evo ovde. E pa čekaj, sad ne mogu tako da stanem. Moraš da mi kažeš kako da stanem ili ću da stanem. Čekaj sam se. Majko moja. Čekaj, znači mi ćemo možda biti koleginice. Možda, ako ona bude uporna, ali kako kasnije na ove časove, boga mi da ti kažem. Pa nije, ovo su časove, prosto idemo u srednju muzičku, a imam časove gimnazije. Ovo su časove gimnazije, a to mi je baš onako, mislim, to je srpski. Ali srednja muzička je mnogo bitnija od... Pa da. Da ideš farala. Možemo i tebe ovde? Može. Ajde. Može. E, hvala ti puno. Bila mi je jako drago, vidimo se, nemoj puno da kasniš u životu. Uživaj u školi, nemoj da kasniš. Izađi na ona vrata, bezbednost na prvom mestu. Ćao, hvala. Bravo. Pa ja bre sve znam, čoveče. Ne, ti si rođena da budeš pevačica, ti si totalno pevačica. Ja sam, znaš da razmišljam da snimim pesmu? Ajmo da napravimo duet, ti ono narodnjački, a ja ću Olivera Dragović u pozadini. Si ti normalno. To bi bilo 15 miliona ne pregleda. Odva. Šta kažeš? Ma kakvi? Se privikavam, znaš, na ovo što radimo zajedno, nije mi lako. Pa što ti nije lako, ovo je baš cool. Nije mi lako, a zato što on sad nije tu. Ali on je Denis Napast. A čekaj, stani sekundu, inače zajedno vodite. Tako je, ali on ima svoje rubrike, ja imam svoje rubrike, imamo zajedničke rubrike. Inače se takmičite ko je bolji. Pa bolja sam ja, nema šta se takmičimo. A ti si bolja, to je onda okej. Ti si nikakav voditelj, uopšte imaš neko pitanje. Kada nisi baš super, ništa me nisi pitala, sve sam morala sama da pričam. A zato što je to najlepše? Da, kako da nije, osjeća se kao šizofren idiot koji treba sam... Pa fenomenalno! Tebi, kao meni to fenomenalno, oni mi nisu ništa ne vodi! A ne da te ispitujem! I tako smo mi stigli na naše odredište. Mi smo stigli na naše odredište. Želim svima u dobar dan. Lep provoz. E, hvala ti što si me provozala, bilo mi je divno. Na čemu uvek. Stvarno mi je bilo divno i evo potvrđujem sada javno da si ozbiljan fanđa. Jel da? Da. Dankeschön. Mi volimo prirodu, mi volimo zelenilo i zato je vreme da se vratimo nazad. E, a hoće biti zanimljivo? Pa ne znam. A avanturistično? Ja se ti sećaš uopšte šta se tamo dešavalo? Ne. Ajde da se iznenadite i vi, Anja. Vožnja brodom jedna je od turističkih atrakcija ovog mesta koju smo iskoristili da saznamo po čemu je to još rezervat Zasavica jedinstvene. Recite mi, ja znam da ovde postoje dabrovi. Tako je, pre 100 godina istrebljeni iz Srbije i najvećeg dela Evrope. I 84. godine u saradnji sa jednom bavarskom organizacijom izvršili smo reintrodukciju dabra u Srbiju. Dobili smo 33 komada koji su ovde izvanredno primili. Sad imamo oko 100 komada dabrova u 17 kuća sa 5-6 brana napravljenih, tako da je ovo dokaz da je tu dabar živeo nekad i da se izvanredno primi ovde. Jel se bave ljudi ribolovom? Da, ovde je izvanredan ribolov, ovde su 22 vrste riba, od kojih se mi ponosimo onim starim vrstama riba, kao što je linja, kao što je crvenperka, bodorka,
jer imamo i ove reintrodukovane unete vrste kao što su onaj američki somić, kao što je babuška i tako dalje, ali mi nastojimo da ubacujemo ove autohtone vrste, tako da se moguće ovdje pecati, ali treba biti jako velik majstor zato što je ova voda obrasla, kao što vidite, ovim zelenim makrofitnim biljkama. Malo ste rekli da je ovo najčistija voda, ali tako? Jeste, apsolutno, bez jednog vrste zagađenja. Ali ima kupanja ovdje? Da je retko, samo mi ovdje specifični se ponekad kupamo, zato što Zasavica je reka močvara. Kao što vidite, ona nema obale. I jasne, onda se može samo kupati se iz čamca i u čamac. Ja pitam za ribolov, jer vidim da je Anja ponela mamac, pa je nije, da, to je jedino objašnjenje. Za soma bi mogao poslužiti, ovo, za krupne somove. Za nekog dobrog soma. Anja ili kuca? Pa i Anja, za soma. Za soma može i Anja i kuca. Aha, a moram da vas pitam nešto, da li ljudi čuvaju ovu sredinu? Kakav odnos imaju prema reci i generalno prema prirodi? Da li je stvarno pa čuvaju? Generalno za ovih 23. godina kako je zaštićeno, sve je bolji odnos. Da. Nažalost, sve manje i naroda u ovim selima. Tako da su oni zavoleli to, oni su mislili da to ne vredi ništa u svom prirodnom stanju, ali kad smo mi ovdje doveli hiljade ljudi, mi smo proslavili prošle godine 500.000 posjetioca ovdje, oni su vidjeli da to je izvanredno, da to nije ono što su oni mislili, da to je nešto bez veze i da je to močvara, nego da to ima svoje prirodne vrijednosti. Jo, vidi ribice. Vidi. A, je li ima neka posebna vrsta ribe, po čemu je ovo mjesto poznato? Tako da ne. Naivno pita, a nije čitala. Postoji puno vrsta riba, ovdje 22 vrste riba imamo, ali imamo jednu koja je jako specifična. Dobre. To je Umbra crameri, na latinskom mrguda je zove narod. Mrguda. Ona je specifična po tome što je u stanju da kad nestane voda, dobre, da se zagnjuri u mulj, da diše atmosferski kiseonik preko svog mehura i da tako preživi. Bože. Ona je izuzetno specifična, jedno od retkih mjesta, odnosno jedino mjesto u Srbiji gdje ona dokazano živi. Da vas pitam nešto, što se tiče gastronomskih specijaliteta, šta vi ovdje nudite? Pa ja sam vam rekao da Srbi u većini mrze prirodu i zna svoje napaćene seljačke duše i da oni retko idu u šetnje u ono što je u drugom delu sveta specifično, biciklovima, šetnjima, to tek razvijamo pomalo. Oni dolaze zato što je ovdje mjesto čuveno upravo po hrani. Mm-hmm. Čitav ovaj pašnjak i ove životinje koje smo pričali, oni su pretočeni u našu gastronomsku ponudu. Dakle, svinja mangulica je jedna od najukusnijih stvari koje možete probati u životu, a i probali ste. Ima suhomesnati proizvodi od mangulice, postoji pečeno prase, postoji gulaš od mangulice, gulaš od podolskog ovečeta, gulaš od magarca i to su specifične hrane koje nema na drugim mjestima i zbog toga ljudi ovdje dolaze, uživaju dakle u ovoj prirodi netaknutoj i uživaju u onom što je naša ponuda organske hrane, jer ovdje na ovom pašnjaku nikad nije bacano ni veštačko đubrivo, a kamoli neka hemija i tako dalje. Ono što smo pričali da je potrebno samo sat vremena od Beograda do ovdje, mislim da je stvarno divno i da treba da iskoristimo svaki slobodan trenutak, da uživamo onome što imamo. Srbija ima mnogo. Ima Srbija mnogo, kao što je Zasavica, takvih ima objekata, 75 rezervata prirode, nacionalni parkovi i uopšte je priroda fenomenalna, samo mi treba još malo više da želimo da to posjetimo, pa onda ga i propagiramo prijateljima, pa onda oni idu i tako ćemo doći da više volimo svoju zemlju koja je apsolutno lepa i specifična. Ide čuvamo. Ide čuvamo. Stvarno da čuvamo. Naravno. Sad, pošto se vraćamo nazad ka pristaništu, mogu slobodno da kažem, dajem jednu veliku molbu za vas. Anja je izrazila jednu želju i njoj je neprijetno da vas pita, ali evo ja ću to umjesto nje. Jel bi mogla ona da pomuze? Mogla bi da pomuze ona. Ali nikad nisam. Pa nema veze što nisi. To je dosta urođena osobina muža. Tako da ja vjerujem da ćeš se ti snaći. Dobre. I da tu neće biti problema da pomuzeš magarca. Magaricu. Magaricu, pardon. A upravnik se potrudio da se Anji želja ispuni. Magarice su spremno čekale da budu pomužene. Kako vi njima kažete? Magarence, daj. Molim te, skloni se da ja prođem. Skloni se, molim te da ja prođem. Bože, Anja. Ćao, kako si? Šta da radim? Ne znam, brate, nikad nisam. Otiši povučeš. Ne mogu, majke. Kako ako držimo ovo da radimo ovo? Ne, muzeš jednu po jednu. Neprijatno mi, majke. Slobodno. Bože, Anja, aj samo potrudi. Evo. Imaju. Aj sad ti. Pula, cisa, ili za to nema. Ajde, probaj. A ne mogu. Anja, ja ležim na magarici. Ajde, molim tu radim. Ja, ali ne mogu sve, ali ne mogu. Najzdravije moje posao. Akcija muže nije bila uspešna, ali naša avantura jeste. Mi stvarno volimo avanture, ali i avanturisti imaju dušu. I svaka avantura ima kraj. Tako je, nažalost.
To je bilo sve za ovu avanturu. Vi ste vidjeli gdje je Zasavica, vidjeli ste šta je Zasavica. Jedino što vam preostaje to je da je posjetite. A gdje vas vodimo sljedeće nedjelje, saznat ćete ako ostanete sa nama.